4 eura. Ajde, ću lijepo komplim, kako pom. To je Hastano, će se čak. No, već pokažeš. Bio sam nekad. Jer ne? Kaj? Pokaži. Krava. Kašlje korti! Uhu! Mislim! Pa še više barvi! A? Da tu se pa res pile svijeta. A ti lov kao? Gledajte. Ja sam... A veš kako grad obično sam? Ja sam te... Ja, ti taj sploh ne mogućeš na futbol i sve ono me smisla, ja. Ne. Te više, ja. Na flopu. Ja ne, on je, ti da šelma, ne? Mene, šta je straga? Šta je pravu? Jesam igram. A ja ne igraš. Sebetno je igraš. Štir, pa še. 5. Pa neće se nikako pravno 5, da. Pa treba je tu, be. U redu, be. Se meniš ne moća, ne samo dobro. Tej situaciji me pomoća. Poznao sam vam, ja. Jes davno. 10 više. 17 rado. A što sam akej? Ne, šer ne, ja. 15 za jedna. Tak posluha, ne? 15 euro. Ja. Ček, dva čepka. Ni tukaj dno. Ne, ja, pa 3 euro vrša, ne? Ni tukaj dno. No moraš, pa ti je pa še kukar koli dno, razno, pa 3 na šal. Ne možeš to? Pa več, pa neko mora. Ne možeš to dati. Pet, 6 euro. Piliš. 50, ne, da. Ne, čeza, ne. Pes može tam biti. Ne. Super, obraćamo. Hop. Stop. Marinka. Rado? Ne, to ne možeš reći. Pa kažeš ma še enkrat kaj ima gnezda? Čekaj, ja u rijeku roditelj telefonom. Na vrsti je Rado, ne? Oj. Je tako? Rado za 40. Za neto, ko? Za nečko. Bravo, za tomo. 40 zmjera za tomo dam. Ker ne, folda, jaz dam pa Radetovi 40 pa še za evro višem. Še euro, Rado. Ne? Ja. Ja. Ja, si evro 40. Tebe si še za evro 40 više. Evro 60. Ti dal evro 60. 40. Evro 40. Evro 40. Ti to zeleni. Ali počeš više, no? Evo, tak naredi. No, še mene, še za evro više. More. Za euro 40, da moraš više. Ne. Ja. Enkrat več mora više. Še enkrat več. Euro 40. Še 40 moraš dati. 2,80. Pa je 2, še 80. Še 80. 80 više. Še 80. Še 40. 2,80. Za ena sam dao še 40. 2,80. 2,80 mora biti. 2, 4, 6, 80. 2 eura. 2. Klemen, kako što še više? On je za euro... Euro 80 više. To je 2 eura. Euro. To je 2 eura. Euro Še 80. Še 80. To je 2 eura. Če hoćeš za enkrat više, ti moraš dati 2,80. Ali pa će mi pomljekati. Euro 80. Ja sam meni gliko me je više, ne? Više mi mora biti enkrat već. To je 2. Še 80. Euro 40 je on dao. Ali pa uzem nazaj, da bo sam pomljekati. Uzem nazaj, da bo pomljekati. Hoćeš da nasi za enkrat? Uzameš. Ja. Euro 40.
Štirikrat, šestkrat, Тягай назад. Ne, nazaj. Spet može biti to, ne? Da euro 40. Euro 40. Ema ljudstvo vzamlji, a to nazaj sam tako, da imaš ti ali 7 pa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tako. Samo ne bo prav. Veti po. Tako? Obračava. Obračava. Pa fant. Mogoče že karite. a? Ti si še na pare, sem že, ti Rado, no? Jesmo se že brem.